Upravo o tome zašto smo čekali oktobar da preduzmemo određene mere, kao i o tome kako će se dogovor sa ministarstvom primenjivati na pojedinačnim fakultetima, razgovaramo sa potpredsjednikom SKONUS-a Petrom Ristićem. Petre, da podsjetimo slušalce šta je to konkretno dogovoreno. Pre svega da, potvrđujem, znači možemo reći da smo zadovoljni. Što tiče samih zahteva koji su dogovoreni, to je što tiče rokova da ostane broj rokova 5, ali da se na zahtev studenta i studentskih parlamenta lokalnih, znači oni dogovore sa upravom da budu dodati rokovi, što je kao na primjer filološkom fakultetu već dozvoljeno, onda da absolventski staž za generaciju 2010-11-12 ostane, znači da se finansiraju i naredne godine iz budžeta, onda što je treći zahteva da se generaciji 2006 znači, omogući da nastave uz pismenu molbu da produže status studenata, da što se tiče same školarine, bilo da je finansiran iz budžeta ili da se samostalno finansira, uključe sve troškovi rednog studiranja. To znači da svi studenti, bez obzira da li su na samom finansiranju na budžetu, znači ne trebaju da plaćaju dodatne troškove kao što su prijave ispita, overa semestra i tako dalje. Što se tiče toga, dogovorili smo da vidimo da evidentiramo studente koji probijaju budžetsku kvotu, 48-60, kao na primjer na FPN, još sada problem, da sve studente evidentiramo i da ministarstvo u dogovoru s fakultetima izađe njima u susret, da ne plaćaju celu školarinu. Kada je reč o rokovima, neminovno je da je ostalo 5 ispitnih rokova. Postoji vanredni rok koji fakultet može da odobri studentima. Šta se dešava kada fakultet ne želi da odobri studentima 6. ispitni rok? Pa znači ovako, mi ćemo poslati u dogovoru sa ministarstvom, smo već to poslali sada fakultetima, snažne preporuke i dopise kako u ime ministarstva, u ime SKONUS-a, da je preporuka znači, fakultetima da se omogući bar jedan dodatni vanredni rok za sve studente. Kome studenti mogu da se obrate ukoliko ta preporuka ne bude bila ispoštovana? Što se tiče samih znači, problema studenta, uopšte što se tiče samo plaćanja i preporuka, mogu da se obrate i SKONUS-u. Sami tim ministarstvo poziva studente da svojim predlozima, žalbama, primedbama i tako dalje obrate na mail adresu student@mpn.gov.rs. Znači, sve probleme mogu da se obrati i lokalnim parlamentima koji će kasnije javiti se SKONUS-u, a mi ćemo sve u dogovoru sa ministarstvom pokušati da rešimo. Što se tiče apsolventskog staža, budžetski status zadržavaju samo oni studenti koji su i u prethodnoj godini bili na budžetu. Da li je vaš zahtev bio da peta godina bude besplatna za sve ili... Ministarstvo je htelo prema novim zakonom da ukine uopšte finansiranje u petoj godini, faktički gubljenje apsolventskog staža. Mi to svako nismo mogli da dozvolimo, pre svega posebno univerzitetu Nišu, da kažem, i u Kragujevcu imaju problem. I jako su zadovoljni ovim znači, donetim zakonom, zato što, to je s promenama, zato što smo sada nastavili da generacija 2010-11-12 ima pravo da se finansira još godinu dana iz budžeta, što je jako važno za sve studente, jer bi izgubili pravo na dom, sami ti moraju da plaćaju i dalje znači, mnoge troškove, što u ovoj situaciji u zemlji priznaćete je jako skupo. Generacija 2006 ima možda i najveći problem trenutno. Šta će se dogoditi ukoliko uprava fakulteta ne bude želela da im produži studentski status? Dogovor je da ministarstvo će uputi isto snažnu preporuku sa jasnim obrazloženjem da iskoriste znači, zakonsku mogućnost da se njima produži studiranje. Svaki student znači, napisat će molbu i fakultet uglavnom izaći u susret znači, na tu molbu da se njima produži status. A šta će se desiti ukoliko fakultet ne izađe u susret? Opet kažem, sve primedbe mogu da se jave znači, lokalnom parlamentu koji će, ili SKONUS-u, gde ćemo mi na sve načine gledati da to sredimo tu situaciju i da izađemo maksimum susret da se ovi dogovore ispoštuju. Imamo stvarno dogovor sa ministarstvom jak i konkretan da sve što smo dogovorili biće ispoštovano. S obzirom na to da se sve zasniva na preporukama, koliko god one bile snažne, to i dalje nisu obavezujući dokumenti. Da li uopšte onda možemo da govorimo o dogovoru koji je postignut? Možemo, zato što će ministarstvo poslati znači, sve moguće dopise, kao i SKONUS, tako da stvarno mi smo par puta tokom sastanka, možda kažemo slobodno, i hteli da napustimo dok nismo dobili garancije da će sve ovo ne biti samo preporuka, nego pravi dogovor i da će nam izaći u susret. Ali fakultet može da odbije? Fakultet može, u principu fakultet ima svoju autonomiju, ali opet i ministarstvo je više instanca i mi ćemo gledati stvarno da se do toga ne dođe, nego da se studenti stvarno ispoštuju i ovaj dogovor sa SKONUS-om. Pitali smo studente šta misle o postignutom dogovoru SKONUS-a sa ministarstvom. Hajde da čujemo njihova mišljenja.
Ne znam kako se dogovor pominje, pošto oni po meni nisu postigli nikakav dogovor. Na protestima sam bila, sad mi nije jasno ni što smo bili kad oni bukvalno ništa nisu uradili. Nisam zadovoljna dogovorom ministarstva iz Konusa, mislim da nam nije dovoljno pet rokova, a i ne mogu tako bez dogovora da samo menjaju. Dogovor koji je iz Konus postigao sa ministarstvom potpuno se podržavam, zbog toga što je na Filološkom fakultetu postignut dogovor o 5+1 ili više varenih rokova. Potpuno mi je neočekivano da posle toliko podignute prašine, oni u potpunosti odustanu od svojih zahteva i prihvate odluku ministarstva. Smatram da su na neki način celokupni studenti Srbije, pa da kažem, izdani od strane predstavničkog tela Konusa i nadam se da ćemo nekako, nekim putem vratiti 16 rokova. Petre, kako ti komentarišaš ove odgovore? Pa dobro, sada je još znači, sve sveže da kažemo, ali mi ćemo stvarno u narednom periodu pokazati da je ovo stvarno bio pravi dogovor, ne samo preporuka i nadam se da će to studenti kasnije na svim fakultetima to i primetiti i osetiti. Sada razumem da imamo kritika, ali u narednih nedelju dana dve pokazat ćemo da smo stvarno izazvali dobar dogovor. Mnogi studenti se žale da su bili neinformisani, da nisu znali o kojim problemima je reč, da nisu znali ni kakav je to postignut dogovor. Šta je konkretno Konus kao krovna organizacija uradio da studente informiše o svim postojećim problemima u akademskoj zajednici? Što se tiče samog, mi smo imali na svom sajtu, smo okačili našu Facebook stranici svako saopštenje, svaki materijal sa sednica, tako da sve što je sada bilo aktualno, mi smo obaveštavali preko naše stranice i sajta i sami tim u medijima smo stalno, znači imali stalno saopštenje za medije gde su to iznosili u javnost. I pored toga, na protestu se pojavilo samo nekoliko hiljada studenta, znamo da Beogradski univerzitet broji negde oko 90.000 studenta. Da, oko 80.000 studenta i to je nama isto bilo jako žao da dođe na protest samo 2.000 studenta. Onda je ispalo da studenti onda nemaju problem, što apsolutno nije istina. Mi smo se stvarno trudili da kroz neku i Facebook kampanju i preko sajta i medija i kako god na bilo koji način animiramo studente da se pojavi u što većem broju jer smo znali da opet stvarno je bitno da što više ljudi dođe. Konus planira da nastavi razgovore sa ministarstvom u vezi sa problemima koje imaju studenti koji su ostvarili pravo na budžet, a nisu se našli u okviru predviđene budžetske kvote. Trenutno su dva fakulteta u blokadi, Fakultet političkih nauka i Filozofski fakultet. Šta Konus dalje planira da uradi po tom pitanju? Mi ćemo znači svakako u kontaktu smo svaku dana sa ministarstvom. I gledat ćemo da ubrzamo sam proces, konkretno za ovu tačku evidentiranje studenta koji imaju problem probijanja budžetske kvote, 48-60 bodova, i gledat ćemo da što pre taj, znači da što pre to raznesimo s ministarstvom i da postavimo neki dogovor i da probamo da utičemo sami tim i na fakultete koliko god možemo i pozivamo sve lokalne predstavnike, mi smo u kontaktu sa Filozofskim fakultetom i sa FPN-om, da kad god nešto zatreba tu smo, da mogu slobodno nam se jave, mi njih kontaktiramo, tako da gledat ćemo da neki zajednički dogovor napravimo, saradnju i sve što tiče studenta mi su to pomogli. A da li ste sada razgovarali sa predstavnicima Fakulteta političkih nauka, konkretno u prethodnim danima? Jesmo, konkretno sa Vladimirom Živkovićem smo u stalnom kontaktu, koji je sada student prorektor, kada bude izabran, koji je sa Fakulteta političkih nauka, tako da nam je on isto predočio te probleme, i on sam je na protestu, tako da smo u svakodnevnom kontaktu i gledamo da koliko god možemo pomognimo i nađemo najbolje rešenje. Kada smo spomenuli Vladimira Živkovića kao prorektora, šta se dešava sa konstituisanjem parlamenta Beogradskog univerziteta? Bilo je neki problem, da smo mi pravili protest, bilo je nekih, da kažem, pokušaja da se raspusti, da se pokuša da je nelegitimno izabrano telo, ali nikakvih problema neće tu biti, zato što apsolutno je većina bila tu, sve je legitimno, izbori su, prorektorka je bila na sednici, ona je potpisala sam dokument, verifikovali smo sve članove, tako da apsolutno mi za neće tu biti problema. Zbog čega onda neki delegati tvrde da je nelegitiman izbor? Pa dobro, sada svako ima pravo da tvrdi, mi imamo dokumenta, imamo pečat, tako da ljudi koji su tu, to je prorektorka je potpisala sve, tako da opet svako ima pravo nešto da tvrdi, ali mi imamo sve na papiru, tako da neće biti problema. Još na svečanoj akademiji povodom Dana studenata u aprilu, predsjednik Konusa Danilo Jeremić izjavio da postoje brojne poteškoće u sistemu visokog obrazovanja. Kako je moguće da je počela nova akademska godina, a da najvažnija pitanja nisu bila rešena? Julu smo još zvali ministra, on se tada nije odazvao, čekali smo njegov odgovor dugo, kasnije smo čekali odgovor i premijera, ali na kraju nismo dobili nikakve odgovore i onda smo zato stupili u štrajk.
može se reći da smo možda malo kasnije, ali smo stvarno gledali da sačekamo sve papire koje smo trebali, dokumenta, pozive, za sednice smo poslali i samo smo eto dugo čekali na te odgovore, onda smo rešili da više ne možemo da čekamo i da moramo da krenemo neku inicijativu. Zašto ministarstvo tvrdi da nijednog trenutka niste iskazali neslaganje sa zakonskim odredbama? Mi smo, što se tiče tih tvrdnji samih ministra, mi smo sve znači okačili na našem sajtu, sami tim i u medijima je bilo sve dokaze od poziva do na sednicu ministra do svih dokumenta, mi smo sve to poslali, tako da imamo sve to dokumentovano. U saopštenju ministarstva se čak tvrdi da je u toku javne rasprave i pisanja novog zakona SKONUS čak pohvalio neka rešenja ministarstva. O čemu se tu radi? Mi smo pohvalili rešenje da ostane 48 bodova za budžet, to jesmo pohvalili, ali što se tiče drugih odredbi tu apsolutno nismo bili zadovoljni i zato smo išli kasnije na proteste. Zašto je ministar Verbić rekao da ga niko iz SKONUS-a do velikog protesta nije kontaktirao i nije želeo da učestvuje u rešavanju problema? To stvarno ne znam zašto je ministar izjavio, ali to mogu reći da nije istina. Čak smo poslali na sajtu 11. jula sednica SKONUS-a u Kragovicu, gde je jasno poziv bio ministru da se pojavi na sednici, jer SKONUS čine svi univerziteti cele Srbije i tu su bili svi prorektori i predsednici parlamenta cele Srbije. Što se tiče drugih organizacija, poput organizacije Studentskog fronta koja se pridružila protestu 7. oktobra, međutim oni nisu zadovoljni postignutim pregovorima, pa su tako juče održali još jedan protest. Oni su naveli da je SKONUS doneo odluku da se samostalno povedu pregovori bez ostatka Ujedinjenog studentskog pokreta. Da li je SKONUS pre i nakon razgovora sa ministarstvom razgovarao i sa ostalim studentskim organizacijama koje nisu krovne? Jeste, čak i na pregovorima bio je predsednik Saveza studenta Beograda, bio je i predstavnik Studentskog fronta koji misli da nije bio na pregovorima, ali je bio ispred, koji je bio isto tu sa nama, tako da Studentsku uniju smo kontaktirali, isto i predsednika Studentske unije, tako da sva studentska tela smo kontaktirali i bili u dogovoru sa njim. Sad se suočavamo sa velikim protestima, sa nerešenim problemima. Šta SKONUS konkretno planira da uradi u narednom periodu ove akademske godine, kako nas sledećeg oktobra opet ne bi sačekali isti problemi? Što se tiče toga, mi apsolutno sada krećemo da završimo ove prvo dogovore sa ministarstvom, da što pre to, znači da se sredi situacija, a nakon toga učestvovat ćemo svakako, sviče svakog zakona koji se donosi u vezi pitanja studenata i krenut ćemo sada mnogo, mnogo ranije da rešavamo svaki studentski problem, naravno u dogovoru sa ministarstvom, jer smo deo ministarstva i zakonom predviđeni. Koji su dugoročni zahtjevi studenata? Pa mi smo pre svega znači apsolutno insistirali da mi moramo da učestvujemo u svakom znači, donošenju zakona, svakom pitanju što se tiče studenata i da se svakog ulože više i u studentske domove i sam studentski standard i gledat ćemo se to apsolutno popravi u narednom periodu. Petre, hvala ti što si bio gost u Šonice 6. Hvala.